zimski odbojkaški kamp Vanje Grbića ove godine održava se u Omni centru u Valjevu. Sa mnom u studiju su proslavljeni odbojkaški reprezentativac i osvajač brojnih medalja na velikim takmičenjima Vladimir Vanja Grbić i direktor Omni centra Valjevo Aleksandar Njegovan. Meni je veliko zadovoljstvo što ste moji gosti ovog jutra. Dobro jutro zvanično i dobrodošli na jutarnji program. Bolje te našli. Bolje te našli. Ja moram samo na početku da kažem, mi smo prošli put kada je Aca bio ovde, obećali da ćemo se sledeći put videti kad bude opet bilo nešto veliko i kao i svaki put do sada ispunili smo obećanje. Hvala što ćemo te češće viđati ovde. Pa ja kažem, ja uvek kažem hvala vama, jer to stvarno mislim iz srca i to osjećam. Meni je stvarno čast i zadovoljstvo da eto, sedim u jutarnjem programu sa Vanjom Grbić. Neko to neće razumeti, ja to odlično razumem i kao sportista i kao neko ko gleda na budućnost i na razvoj dece. Vanja je neko koga sam ja gledao na televiziji, kao mali gledao sam čuveni poen vraćanja lopte u teren i onda blok. Mi smo svi odrasli uz njega, eto. Ja kažem, snovi se ostvaruju, kao što sve pričamo, veruj, želi i snovi su na dohvat ruke, eto, i meni su se neki snovi ostvarili, a ti snovi su, eto, pored toga što sedim pored jedne veličine, rame uz rame, i možda imam i tu privilegiju da radim neke lepe stvari sa njim, a takođe veliki dan, istorijski dan za grad, da jedna infrastruktura, kamp Vanja Grbić, koji sigurno pa jedin najveći kamp po meni na Balkanu i infrastrukturno i sistemski, sigurno da nema premca u tom odnosu i radu i razvijenju dece. Tako da stvarno nam je čast i zadovoljstvo i meni lično, a i ispred firme, da je jedan takav gigant u našim prostorijama i da mi, eto, već nekih 15-ak dana možemo da delimo iskustva, da učimo, da i mi matori učimo, iako sam, ajde, ja negde blizu kraja i vaterpolo karijere i tako dalje, ali svakim danom, eto, nešto novo naučim, neke nove vidike otkrijem i ovaj čovek je sigurno zaslužan za to. Evo, ja još jednom kažem, meni je izuzetno zadovoljstvo što ste obojica ovde. Isto kao što imam visoko mišljenje o njemu, ništa manje i o tebi, ne zato što si naš, ali zaista je veliko zadovoljstvo poznavati i upoznati vas zapravo. Evo, imali smo priliku da pričamo kada je kamp bio tu negde na polovini u Omni centru, tada ste rekli da ste izuzetno zadovoljni onim što se dešava u Omniju. Evo, bliži se kraj kampa, šta sada možete reći, kakvi su utisci? Pa mi imamo, da kažemo, danas, sutra i preko sutra još aktivnosti. U subotu imamo samo taj završni doručak i povratak dece kućama. Znate kako, ja sam rekao i tada, kada smo razgovarali prošli put, preko Tamare Korać, koja je Valjevka, čiji otac u odbojici bio ceo život, je razgovarala sa Acom, koji se zainteresovao da, pošto je čuo naravno, da proba da dođe do mene, ne bi li probao, kao i za mnoge druge stvari, mnoge druge manifestacije kojima sam ujedno i prisustvovao, da je dovede u Omni centar, odnosno da vidi da li postoji prosto, da li može se napravi saradnje. Ja sam mu dao nekih 45 minuta, pošto sam bio na putu za Beograd, da se nađemo, i nakon nekih 15 minuta i njemu i meni je bilo jasno da je otprilike to. Suštinski, mislim da ne postoji u okruženju nigde takva struktura kao što je u Omniju, ne zato što je on ovde, nego zato što to stvarno mislim, jer ja mu iskreno kažem sve ono što jeste, da imate dve sale, teretanu, ogroman restoran, bar, da imate u odmah drugom delu salu za mali fudbal sa veštačkom travom, salu za ping pong, kuglanu, bilijar, ceo spa centar sa saunama, sa slanom sobom, sa bazenom, na jednom mestu koju možete da koristite. Svi moji treneri su rekli, ovde moramo da organizujemo i letnji kamp. To vam odmah govori da ljudi koji su sa mnom duže vremena i koji prepoznaju
ono šta nama treba i kako nama treba, da ovde zaista može da se organizuje apsolutno sve ono što želite. Ja sam u razgovoru sa Acom probao da mu približim ono što je moja filozofija i moja ideja, jer ja generalno pričam sa ljudima, ali odmah u prvih 10 sekundi vidim da li me slušaju da bi me ispoštovali ili me slušaju da bi možda nešto ukrali. Ili, ajde da kažemo, eto, čisto onako reda radi. Mi imamo generalno u Srbiji jedan veliki problem. A veliki problem se tiče ljubomore, sujete, zavisti, da ljudi koji su uspešni, koji su se ostvarili, nažalost, ljudi gledaju da li mogu da im uzmu nešto, pre svega novac ili znanje, ili da li mogu da ih diskredituju. Ne razmišljajući o tome da, kao u svom normalnom svetu, mogu nešto od njih da nauče. Odnosno, da možda usvoje neke principe koje će prilagoditi sebi i postati bolji. Rekao sam i govorio sam puno puta, ako ste u svojoj komfortnoj zoni, ako razmišljate samo isključivo u okviru svoje bundeve, ne možete raditi ništa. Jedini način jeste da izađete iz zone komfora, da probate bol, da probate suze, da probate znoj i krv, da probate da se suočite sa nekim stvarima, sa samim sobom, ako mislite da napredujete. Mi naravno to ne radimo sa decom. Ono što je danas kao danas jako veliki problem jeste karenca, odnosno nedostatak stručnog kadra u radu sa decom. I to je ono što je broj jedan. Nekada su sa decom radili ljudi koji su pre svega bili misionari posvećeni, koji su imali ideju kako i na koji način, zaljubljenici. Onda se desilo šta se desilo, je li tako? Srušeni sistem Sofke, kao što je srušeni sistem SDK. Nema više finansiranja, nema više besplatnih školskih sekcija, odnosno sportskih sekcija. I u tom trenutku ulaze privatnici koji ne razmišljaju o tržišnoj trci u smislu kvaliteta proizvoda, nego daj samo što veći broj, a kvalitet je nebitan. I onda imate recimo apsurd da ono što nama treba da je broj jedan, a to su naša deca, njihova budućnost, njihovo zdravlje, njihovo kvalitetno odrastanje, se zanemari i iskoristi se to kao izgovor da se dođe do što više dece. Jer recimo, šta da radimo? Onda smo krenuli da izmišljamo mini rukomet, mini futbal, mini basket, mini volej, ne bili što ranije ukrali decu drugima. Pa ako neko ne može da igra futbal, ne može da igra futbal zato što je za košarku. E sad, obzirom da su ti ljudi koje ne mogu da nazovem treneri, već ekonomisti, do te mere ušli u materiju da su se, što se tiče priče, fantastično pripremili, oni će da obećaju roditeljima da će njihovo dete biti Novak Đoković, da će biti ne znam ti ako. I roditelji poveruju, bez obzira što im je na njihovim očima očigledno da to dete ne može, oni su spremni da veruju laži i da plaćaju članarinu 2, 3, 4, 5 godina. I kad se dete potpuno razočara, onda to prestaje. Eto ono što sam htjela da vas pitam, da li, malo eto da prokomentarišete kako izgleda sport iz vašeg ugla na lokalu i ne znam, je li se samo meni čini ili je zaista tako da je sve više sportskih klubova i da se ono što ste zapravo i sami rekli, sve više potencira na kvantitetu, a da se kvalitet na neki način i zapostavlja i na koji način to da se reši? Pa evo, znate kako funkcioniše? Recimo, finansiranje Sportskog saveza, imate klubove koji su na opštini, oni se prijave, registruju se i oni dobijaju neka sredstva. Sad možemo Aca i ja da otvorimo klub u šahu i da dobijemo sredstva od opštine. Nebitno kolika su. To rade svi. Hajde otvorimo klub za golubare ili za skupljanje poštanskih markica i dobit ćemo par od opštine. Čekaj malo, prijatelj. Šta je poenta? Nije poenta u tome. Kad smo imali? Juče, prekliče? Preksinoć? Ponedeljak. Preksinoć. Imali smo u čuvenoj Valjevskoj gimnaziji, gde je bivši ministar Voja Andrić, koga ja lično znam, direktor gimnazije, organizovana je tribina, odnosno organizovano je predavanje, gde smo moj fizioterapeut i ja preneli iskustva koja mi imamo u ovoj petogodišnjoj u ovom petogodišnjem trajanju kampa, gde smo iznali podatke
i merenja koje smo imali sa decom. Da objasnim, mi smo do sada imali 8 kampova, 2 zimske i 6 letnjih. U tih 5 godina radili smo ortopedska i motorička merenja. Imamo 3100 podataka od strane dece iz 37 zemalja sveta, čak i Afrike. Ja se ne reklamiram, niti bilo što, znači samo isključio Instagram i Facebook. I sve od dece do dece. Sve dođe tako. Ti podaci nam govore da ono što se danas radi u sportu, na način na koji se radi u sportu, je veliki promašaj u odnosu na sposobnosti dece. Ne možete vi da lečite sa penicilinom nešto što je današnji virus, jer ne ide. Drugačije. Današnja deca su drugačija nego deca pre 40 godina. Manje su sposobna. Ako uzmete, recimo, danas imate 96% dece koje imaju krivu kičmu, ravna stopala, dijabetes je otišao do đavola, naročito tipa 2, imamo strahovit problem sa motoričkom disfunkcijom, odnosno sa nerazvijenošću, i mi mislimo, aha, dete 6. razreda, super, može, to ono je nevoje deteta od 4. razreda. Učimo decu, odnosno treneri koji ne mogu da rade sa seniorskim ekipama, koji su, nažalost, najčešće oni koji rade sa decom, su spustili takmičarski sport u decu. I oni uče decu taktiku i vrhunsku tehniku na vrhunskom nivou, bez razmišljanja da to je ogroman stres i opasno po decu. I šta se događa? Deca sa 12, 13, 14, 15 godina imaju takmičarske treninge, taktičke treninge, da ih učimo stvarima koje oni tek kasnije treba da uče, uvalili smo im stres u tanjir i deca odustaju od sporta. Jel to oni rade svesno ili... Ma nemaju pojma. Jer da znaju, oni bi bili sa seniorskom ekipom. Je li tako? A ono što je najgore, što ne znaju da rade sa decom. Sa decom do 15, odnosno do 16. godine za dečake, a 15. do devojčice, deca treba se igraju. Da se igraju. Dakle, tek nakon toga je vreme da se profesionalno uđe u sport. Ne. Profesionalno je devojčice 18, dečaci 20, dečaci 19. Koliko do, onda grešaka pravi? Do 15-16 deca se igraju. Ok. Od 15-16 kreće trening za treniranje, da nauče kako se zaista uče, odnosno kako se rade pojedini elementi i segmenti igre kroz fiziološko i funkcionalno opterećenje primereno njihovom uzrastu, i trening za pobede pred nego što će ući u profesionalce. Znači, to su 4 godine, 2 trening za treniranje, 2 za trening za pobede, gde se deca polako, postepeno opterećuju stresom i uzimaju ga na kašičicu, jer ste ih već dok su bili deca učili kako da razmišljaju. Šta je najčešći izgovor kada vi kažete treneru, a zašto ovo, samo ti radi i nemoj da me pitaš? Ne, pitaj i objasni detetu. Da, i to ono što je karakteristika vašeg kampa, dakle, kad kažemo kamp, ne, bilo koji sport da je u pitanju, svi se verovatno vezuju za tehniku u tom sportu. Ono što je karakteristika za vaš kamp, dakle, ne radi se samo na odbojkaškoj tehnici, nego tu su i motivacijani govori po kojima ste i prepoznatljivi. Ima i motivacije, ima i predavanje na tremu prevencije straha, odnosno kanalisanja straha. Bio nam je u prvoj smeni Igor Jurić, koji je držao predavanje na temu bezbednosti, odnosno na temu nestanka dece, na temu nasilja. Bila nam je Danica Teodorović, koja je pričala na temu raka kože, odnosno svih opasnosti zračenja, pre svega solarijuma, odnosno sunca, i tako dalje, i tako dalje. Naravno, fizioterapeut drži predavanje ne samo deci, nego i ostalim trenerima, odnosno onima koji su zainteresovani, a vrlo ih je malo, na temu sportskih povreda, kada se dešavaju, zbog čega se dešavaju. Recimo, primetit ćete, evo sada će se zapitati treneri, na primer, najčešće deca se povređuju sa 13, 14, 15 godina skočnih zglobova, ili kolena, ili ramena. Zašto? Zato što deca rastu naglo. Mišići se izdužuju, kosti se izdužuju.
ligamentarno vezivni aparat nije u stanju, zato što su mišići slabiji, da izdrži sada povećanju količinu mase tela koju treba zaustaviti. I ukoliko nije adekvatan primeren trening prevencije, propriocepcije i tako dalje i tako dalje, dete trči u mogućnost da se povredi. To je veliki problem. Nekada, recimo, ispod 18. godine zaista su bili jako retki slučaje prednje ukrštene veze. Sada je 14 godina. Mi imamo devojčicu iz Mladenovca, koja je naš redovni učesnik kampa, koja je povredila prednju ukrštenu vezu na utakmici. Oni su se već pripremili, bili da dođu na kamp. Zove mama i kaže: Vanja, Mina je povredila prednju ukrštenu vezu. Kažem: okej, super. Pakujete me, mi moramo da otkažemo, ne otkazujete ništa, doći ćete, spakovat ćete Minu, dovešćete je kod nas, imamo bazen, sa nama je fizioterapeut, radit će sa njom o našem trošku. Mina će morati da operiše prednju ukrštenu vezu. Da. Sve okej. Moramo imati svest da mi sa decom ne treniramo sport, niti sportsko postignuće. Sa decom se radi opšti razvoj i očuvanje zdravlja kroz sport, stvaranje ličnosti. Evo, samo se zapitajte jednu stvar, kogod hoće da me dovodi u pitanje, ja roditeljima dajem uvek pravo. Šta je vama na prvom mestu kada je dete u pitanju? I svi će reći njegovo zdravlje. Ok, bravo. Znači, to smo apsolvirali. Broj dva. Da li svi želimo da naša deca budu zdravi, pravi ljudi, prave ličnosti, kompletne ličnosti? Odgovor je da. Izgleda samo znamo, manje primenjujemo. Ne, ne znamo. Mi smo odokativna šac metoda. To je problem. Na osnovu mog iskustva, škola odbojke na pesku pa kamp, od 2010. pa do danas. Prošlo je, evo, sa ovom decom koja su bila na kampu ovde, preko 15.000 dece kroz moje ruke. Ok. Mislim da sam neko ko može da kaže kada vidi određeno dete da li se raduje na terenu ili ne. A jedino je to ono što pravi razliku. Dođu deca koja već vidim da su preforsirana. Koja već vidim da su ubijene u pojam. Pa ne možete deci da gurate čokoladu dva puta dnevno. Izgubit će ukus. Nije to to. Ja nisam do 19. godine osvojio ništa. Sve u svoje vreme. Deca prvo moraju na osnovu svoje ortopedije da vidimo da li ima neki deformitet koji dok su deca mala može da se koriguje. Mlado drvo možete da savijete. Staro drvo, ne. Nema šanse. Može jedino kada dođe na cirkular. I nažalost, nekoj deci je cirkular već u 11. godini, zato što neki kljonzo nije vodio računa o detetu. Što se tiče motorike, apsolutno ista stvar. Šesta godina 60%, maturacije nervnog sistema 12. godina 90%. Majstore, šta si uradio u tom periodu, uradio si? Posle toga, čao. Znači, neke stvari morate da radite kada im je vreme. Motorički razvoj je stvoren od senzitivnih i kritičnih perioda za razvoj motoričkih sposobnosti, koje idu i razvijaju se nevezano od sportskih aktivnosti. To su periodi brzine, sile i izdržljivosti, agilnosti i opšte koordinacije. Da, malo čas ste pomenuli predavanje u gimnaziji i verujem da su oni koji su bili tamo... 18 njih je bilo u uslovima pandemije, ja mislim da je to super. Da, i to su ljudi koji rade sa decom uglavnom. I bilo je prvenstveno... Ne samo, bilo je i onih, pazite, bilo je različitih sportova. Atletika, rvanje, karate, fudbal, odbojka, jesam preskočio nekako... Vaterpolo, košarka... Znači, bilo je ljudi iz različitih sportova. Ono o čemu ja pričam nije odbojka. Ja pričam o sportu. Jer, recimo, testove koje radimo, koji su specifični za odbojku, na primjer, koji su nama važni, ubacite samo testove koji su validni i pouzdani, recimo, za procenu određenih parametara košarkaških, fudbalskih, vaterpolo, atletskih i tako dalje, i vi dobijete ono što vas interesuje za određeni sport.
Vrlo jednostavno. Eurofit baterija koja se najčešće koristi za testiranje se prilagodi. Zato što kaže izmenjena Eurofit baterija. Vi dobijete sve podatke. Interpretacija podataka jeste ključ, kao kad odete na dijagnostiku. Vrlo jednostavno. E sad, nama ortopedsku dijagnostiku radi čovjek koji je završio i DIF i medicinski fakultet. Ortoped hirurg dečiji. Nama je šef za motoriku Milivoj Dopsaj, on ga zna, sada se ponovo, hvala Bogu, vrati od bojka u Vaterpolo Savez ponovo, kao deo struke, koji je najbolji stručnjak sportski u celom regionu. Mita Bog, tačka, završena priča. To su ljudi koji kvalifikuju ono što je situacija dece kod mene na kampu. Zašto? Ma neću da se igram. Uopšte. Da, psiholog... Šta kažu svi ljudi koji su bili u gimnaziji tamo? Kakav je vaš utisak i kakva je povratna informacija? Ja nisam došao da im držim predavanje. Ja sam došao da razmenimo informacije. U smislu, mi radimo ovako. Kakva su vaša iskustva? Naši ljudi imaju generalno problem da razmene informacije, da kažu, jer se plaše da će neko da ih ismeje. I obično oni koji najmanje znaju, se drže kao pijani plota one dve stvari koje znaju i najglasniji su. Jer se obično neznanje pokriva dranjem. To je najčešće. Pedagogija, koja je suština rada sa decom, jeste da vi decu vodite zonom njihovog fiziološkog i funkcionalnog optimuma u domenu maksimalnog razvoja njihove ličnosti. Hoćemo sad da pričamo normalnim jezikom. Dete mora da se zaljubi za ono što mu predajete. Inače ste vi kao prosvetar nula. Nije pitanje da li vi znate ili ne, nego da li ćete vi to znati detetu da prenesete. Psihološka testiranja odradimo sa decom i sve podatke odnesemo Ani Pešikan, koja je vrhunska u svom poslu. Zašto? Meni su deca, svim ljudima koji rade sa mnom, deca, su broj jedan. Ona su budućnost ove zemlje, celog sveta. Ne da li ćemo imati reprezentaciju ili ne. Možete to biti budući profesori, ekonomisti, inženjeri, advokati, nebitno. Radimo na stvaranju 360 stepeni zdrave ličnosti koja treba da bude nosilac društva sutra. Gradimo sistem. I to je ono što vi duže vreme govorite. Tako i je. Bavite se tim. Tako jer je. Mislite da ste postigli neki rezultat i da je neko... Nismo postigli, postižemo. Jer ovo je razvojni proces. Izvini što sam te prekinuo. Ovo je razvojni proces. Znači, ovo je... Tako volim da ga zovem, akciono istraživanje. To je istraživanje gde nećeš samo uzeti podatke i analizirati, već ćeš na osnovu podataka koje dobijaš akomodirati i prilagoditi program onome što jeste. Recimo, veliki broj ljudi će da kažem, šta ovaj sportista jede govno, završio karijeru, slažem se. Došli smo do toga, čisto da odmah. Ja sam doktor nauka sporta i fizičkog vaspitanja. Završio sam DIF, regularno, doktorirao sam na državnom fakultetu, na DIF-u u Beogradu, jer nisam hteo da idem na bilo koji drugi, i na njemu sam predavao 6 godina. Bilo kog studenta koji je radio, sa mnom možete da pitate da li je nešto naučio ili nije. Svi će vam reći mimo sporta i to. Jedna od osnovnih stvari koje sam govorio kad mi stanu studenti prvi dan na liniju jeste: Ja neću da vas naučim da igrate odbojku, nego da vam pomognem da ovladate veštinom, da decu kroz odbojku, da je kroz odbojku deci pomognete da sazru. Plus jednu životnu mudrost, bar koju sam pokupio putujući po svetu. Ako bilo šta od to dvoje ne uspeno uradim, ja smatram da sam pogrešio. Znate šta je ono što je najlepše od svega? Kad se vama student obraduje kao da ste mu narođeni. To je parametar. Vrlo jednostavno. Deca, znate kako deca koja dođu kod mene na kamp mere vreme? Od kampa do kampa.
Oni se već unapred dogovaraju kada će ko u koju smenu i dolaze tako u grupama. Onda ste sigurno nešto postigli, a to nešto je zaista... Deca skupljaju džeparac da sama plate jednu smenu. Da kažem da plate, nažalost, jer ja bih bio najsrećniji kada bi kamp za decu bio besplatan. Međutim, ja sam nekako obeležen kao protivnik, ne znam zbog čega i na koji način, verovatno što serem puno i govorim ono što je istina i ono što mislim. Pa nemam ni jednog sponzora. Ja bih bio najsrećniji kada bi za decu bilo apsolutno sve besplatno. Bez obzira što 15% deca na mom kampu mi pokrivam. I na kampu su besplatno. Aca zna zato što je bilo i ovde isto dece koja su bila. Da, valjevska deca su isto imala priliku da budu. Valjevska deca, kada je kamp u Valjevu, će uvek imati besplatno. Zašto? Ako mi ne pomognemo razvoju sporta na lokalu, a dobili smo, bez obzira što je privatna inicijativa, a dobili smo priliku da dođemo u Valjevo, mi smo onda licemeri. I treba pomognemo deci da mogu već kad smo tu da dođu, trenerima koji su tu da dođu. Ja bih očekivao da valjevski treneri odbojkaški dođu da gledaju trening ili da pomažu. Evo, da završavamo razgovor polako. Valjevski treneri da dođu. Pa nije su ono dobro, ostavljamo. Znači, biće prilike. Recimo, ovde nam je bio trener iz jednog grada sa kojim trenutno razgovaramo o letnjem kampu. Soko Banja, za decu besplatno. Zlatibor, za decu besplatno. Slovenija Logatec, za decu besplatno. Ima još jedna stvar. Deca specijalne olimpijade, deca sa intelektualnom umetenošću, kod mene na kampusu besplatno. Vrlo jednostavno. Kako se dovijamo? Grad Zrenjanin, Kafa Kimbo, sportsko udruženje Vladimir Grbić, za decu je besplatno. I onda šta radimo? Onda ih spojimo zajedno sa decom masovne populacije. Decu tu testiramo, dobijemo rezultate, ne bi li i taj program unapredili. I šta se dobije? Dobije se ona nakaradna inkluzija koja je u školi napravljena, kako je napravljena jedno dete na ceo razred, pa se dete osjeća u neprijatnom okruženju i brani se vriskom, drekom itd. Umesto da mu se primeri program kakav treba da ima, deca se igraju jer kroz igru deca najbolje sarađuju. I onda odjednom ta deca koja su možda i bila na distanci, ne zato što mrze, nego jednostavno ne znaju kako da se ponaša, odjednom ta deca počinju da provode vreme zajedno i da se druže. E, tu smo onda mi u potpunosti uspeli. Meni ostaje samo da vam se zahvalim, mi bismo mogli do sutra ovako da pričamo. Znam njega, on ima posla puno. Eto, samo zbog njega ćemo ovo malo da skratimo. Ja sam i obećao da ću da pustim, da ipak... Da Vanja kaže. Pa ima mnogo toga da kaže, tako da... I vredelo je čuti to. Jeste. A od tebe očekujemo ponovo dolazak ovde sa nekim lepim informacijama, da te bude više ove godine, kako smo i obećali. Dogovoreno. Hvala puno, ja se nadam da se vidimo i na letnjem kampu ponovo u Valjevu. Nikad se ne zna, odatle zavisi. Nadamo se, evo mi se nadamo. Hvala puno. Idemo na reklamu.